I zdravo svima ljudi, kao po obećanom, dobrodošli u nedelju dana mog života, nedelja kada su ispiti. Ponedeljak, prvi dan ispita. Upravo sam se probudila, trenutno je 9:30. Ustala sam, moj ispit kreće u 1, ustala sam ranije da ponovo pročitam taj predmet, da bih imala vremena da jedem pre ispita, da spremim nešto da pojedem. I da bi jednostavno imala vreme za sve što treba da uradim, tipa treba da prostrem veš i tako neke gluposti. Tako da da! Nedelja će biti veoma zanimljiva. Takođe su stigli ženski problemčići upravo sada, tako da bit će još zanimljivije nego očekivano. Zato što trenutno umiram, tako da moram da popijem lek. Ne znam šta još da vam kažem, idem da čitam i da se stresiram. Sad kad sam pročitala celu svesku od početka do kraja, od korice do korice, možemo da pređemo nadalje. I sinoć sam oprala veš. Ali je bila noć pa ga nisam prostrala, tako da idemo da pusimo veš. Stavljamo moje prstenje. Da mi donosi sreću. Ta-dam, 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 tu-du-du. Ne znam da li sam ja jedina čudna osoba koja ovo radi, ali meni svaki prsten ima svoj smer. Možda sam jedina. Recite mi u komentarima da li vi to radite. Ne znam šta mi se jede. Apsolutno sam izgubljena. Jede mi se jaje iz nekog razloga. Ne jedem jaje. Jedem mi viršta. Mogu da jedem jaje i viršta. Zaboravila sam da kažem malo prije, popila sam kafu još dok sam bila u krevetu i ono čitala. Sad jedem jaja i jogurt. I onda moram da se oblačim, sprejem i polako da krenem, zato što treba budemo tamo pola sata ranije. A ćemo da čekamo pola sata da vidjeti. Ali dobro, mora se bude tamo. Šta radimo, bolje da poranim nego da je zakasnije. Ovo gledalo u životu neće biti čisto, izvinjavam se. Upravo sam se obukla, obične farmerke, majicu. Videla sam punđer, mi je kosa užasna, stavila sam malo maskare. Izgledam kao ljudsko biće. I krećem! I ljudi, prvi ispit za danas gotov. Dobro je prošlo, bolje nego očekivano. Bila onako generalna tema, pa sam malo mogla da pričam o čemu hoću. Nadam se da će profesor se svidi, pošto kod ovakvih stvari nema dobar ili loš odgovor, nego jednostavno da li se profesor slaže sa vašim mišljenjem ili ne. Inače, stala sam naočela da izgledam pametnije, šalim se. Uglavnom, stigla sam tamo, ništa, posedali smo i imali smo sat i po vremena da odradimo disertaciju. Ja sam u srednjoj pola disertacije radila za 2 sata. Sad sam imala sat i po, mislim, kad smo na završnim ispitima za srednju školu, na prijemnom ili kako god, imali 4 sata za redakciju, a ovdje smo imali sat i po, ja ne znam šta vam kažem. I onda sam ja uzela i na moje papire ispisala svašta nešto, popunila par papira, ovo su inače samo onako teze kao čemu ću da pričam. Tam sam sve to napisala, napisala sam 5 stranice, iskreno, valjda dobro, nadam se, ne znam, vidjet ćemo, ne želim mnogo pričam, uzme strah da mnogo pričam, kao super, super, i na kraju budu užasno, tako da vidjet ćemo kako će biti. Sad mi se jede sladoled. Day 2. Danas nemam nijedan ispit, danas je samo učenje u toku, već sam krenula, ustala sam malo pre. Tako da, učenje, učenje i učenje. Dan 3, užasno sam u ovom vlogovanju, ja se stvarno izvinjam sam zato što sam mnogo stresirana oko ispita. Trenutno je 8:15, moram da krenem. Malo pre sam ustala, ponovo jednom pročitala, zato što juče se ništa zanimljivo nije dešavalo, osim toga da sam išla da vozim rolere, mogla sam to da snimim, ne vezi, snimit ću vam danas. U svakom slučaju samo sam sedela i učila i učila i učila jer sad idu po 2 ispita na dan. Imam sad 1 u 9, tako da moram da krenem jer tamo treba da budem u 8:30. I imam 1 u 1. Prvi je sad iz engleskog, Organization Theory, tako da let's go. Trenutno je popodne, sad ću sve da vam kažem. Znam da mi je užasno svetlo i izvinjavam se. Jutros
sam mislila ću dobijem napad panike, znači koliko sam se iznervirala. Organizacija, teorija organizacije se zove predmet na engleskom, organization theory. I ta profesorka, ono, čas je okej, sve je tu full, ja sam tu sve naučila, ali profesorka, ona kad priča, ona ne ume da priča engleski. Ja iskreno mislim, ne bih da kritikujem, ali ona ne ume da priča žena. Ne valja mi svetlo ovde. Ne znam da formira rečenice. Joj, mi smo došli na ispit, sam amfiteatar pun. Seli smo svi na svoje mesto kako treba, podelili su nam one, mi smo otvorili, ja gledam šta je ovo. Ja sam uradila sva pitanja, moje drugarice su uradile po 5-6 pitanja, a fora bilo je 30 pitanja sa ponuđenim odgovorima gde samo zaokružimo dobar ili loš, zavisi šta traže, i 20 pitanja na koje mi sami odgovaramo. Sorry, ugasla mi se kamera. Sve to imamo da uradimo za sat vremena. Ja sam bila u fazonu, ja stvarno ne znam šta treba da odgovaram na ovo, ali sam uradila i sve sam odgovorila i onda sam se istresirala, bila sam u fazonu, ni za šta nisam 100% sigurna, ovo nije normalno, i dok mi drugarice nisu i one rekle da stvarno ništa nisu znali, da niko ništa jednostavno nije ukapirao jer ono ne zna žena da priča. Ja sam odmah pozvala mamu i tata, i vi verujete koliko sam se ja iznervirala, ja sam krenula se tresim, bila sam u fazonu gotovo, znači ja prekidam školu, nema, neću nijedan ispit da uspem. Nije bilo tako, mami i tata su mi rekli smiri se polako, idi sad kući, jedi. Pročitaj ponovo šta treba da popodne, idi. Na popodne uspjet ćeš. I tako je bilo, popodne sve bilo super, hvala Bogu. Uspjeli smo. Tako da, sad učimo dalje. Ja znam da je ovaj vlog vjerojatno malo dosadan. Sad ću prvom da uradim početak ovog vloga da vidim ja na šta to liči, zato što imam osjećaj ne liči ništa. A također ću da vam pokažem kako su izgledala moja dva ispita danas. Imam papir od toga. Ne, nemam od prvog, imam samo od drugog. Drugi, čekajte da upalim svetlo. Drugi je bio samo pitanja koje gde već ima ponuđen odgovor i mi dobijemo još jedan ovakav papir, fokusiraj se, ovakav papir gde mi popunjavamo, samo štikliramo, kao obojimo A, B ili C, i vidite tu ima tako pitanca. Ovde je bilo 30 pitanja i 4 ponuđene odgovora, svaki put samo jedan je dobar. Kada zaokružite dobar odgovor, dobijete 1 poen, kada zaokružite loš odgovor, skine vam se 0,33 poena. Tako da da. Prvo vozim rolere. Samo da vam kažem, glupa kakva sam, zabrala sam kameru. Pa kada vam snimam telefonom. Uvijek, postoji ova traka za bicikli, umorila sam se. Noge više. Za bicikli se rolere, trotinete, šta god. Odmah pored puta, i ovaj put je tako ravan da mi je mnogo lijepo kad vozite po njemu. Ako ti želim da kažem, sačekala sam malo duže kući jer volim da krenem u trenutku kad zalazi sunce, tako ćemo zajedno zagledati. Ne mogu da pričam. Veliko oduševljenje, znači kosa mi je katastrofa, zanemarite ovo, ali uživajte u ovome. Znate kako je lijepo da vozite ovako rolere pored i gledate zalazak sunce i more. Kad su tako ispiti i morate na neki način da izbacite stres, znojite se, mršavite. I sad kad sam se okupala i... Eau! Izvinjam se komšije, ali izvinjam se moje glavi. Idemo na učenje dalje. To je obnavljanje, ovo više nije učenje, ovo je sad samo obnavljanje. Dobro jutro, danas četvrti dan. Malo umirem iskreno, nogu mi se spava. Probudila sam stvarno jako umorna. Trenutno je 8:30, moram da krenem odmah da bi stigla na vreme. I šta, javljam se kad se vratim posle, pošto imam sad ujutru, pa imam posle u 1. Meni se toliko spava detla nedavno, znači snagu nemam uopšte. A dobro, kad se vratim, malo ću da vidim da odmorim, pa popodne posle ću da spavam. Još ovaj dan, još jedan dan je gotovo. Ljudi, mi se stvarno kako je ovo naporno, zato što koliko god faks bio težak u Srbiji, mislim, ispiti su normalno raspoređeni, nama su u nedelju dana dali 7 ispita, gde je mozak, ali dobro, nebitno. Ajde da ne davim, idem da krenem. I ljudi, stigla sam kući, ovaj ispit je prošao super, trajao je sat i po vremena, i to su bile institucije, evropske i internacionalne institucije predmet. Sad sam došla kući, pravim sebi salatu da ručam i moram malo da proučim još zadatke iz statistike, pošto to sad imam popodne.
I to su sad oni glavni predmeti, tipa juče je bio management glavni predmet, a danas je statistika glavni predmet, i sutra imam dva glavna predmeta što su mikro i makroekonomija. Još malo je gotovo, ljudi, osjećam se iskreno bolesno, ali ne u fazonu bolesno u glavu, nego stvarno osjećam bolesno, zato što em što vozim rolere pa se sva preznojim i dok se vratim kući smrznem se, tako da ću morati da nosim ranac i neku jaknu za preko kad se vraćam, em što ne spavam kako treba i stres, sve to tako, tako mi mama reka da pijem vitamine, sad ću da uzmem vitamine jer ih imam, da malo sebi pojačam imunizam, jer za vikend idem kod Valentine i Leontine, da malo budem sa njima, tako da ću vam također vjerojatno to snimati, da vidite, i to je to, da vas ne smaram, više idem da jedem. Woo! Samo da se javim na sekundu, zato što ovdje nisam snimila popodne kad sam se vratila sa drugog ispita, i da je dobro prošla, jedna stvar koja nije valjala je to da je prekinula da mi radi... Prekinuo da mi radi Digitron i nisam mogla da uradim neke zadatke, zato što mi je bio potreban Digitron da to izračunam. To je jedno što je falilo, probala sam nešto ovako ručno ja da izračunam, ali vidjet ćemo kako će biti. Uglavnom, let's go dalje. I dan 5 je tu ujedno i posljednji. Upravo sam ustala, trenutno je... Čudu! I ustala sam sad da pročitam još malo čas. Nekih sat vremena imam. Pa moram da odem da preispita kupim, tamo kad se otvori prodavnica, Digitron. I onda možemo da idemo. Ne znam da se možda pitati kako se ja obučim za ispite, pošto postoje onako ljudi koji su fazon kao, lepo se obučen, kao, dobro ćete mi idem, blablabla. Ja sam obučen kao da idem u pijame. Trenerka dole, majica na kratke i duks preko. I idemo! Ne namešten krevet i za mene zanemarite, molim vas, ozvam da vam ispričam. Da sam otišla u prodavnicu da kupim Digitron, koji sam by the way platila 25 evra. A dobro, nemam vezu, fuzono sam, treba mi Digitron, nije bitno, ispiti su bla bla bla. I ja dođem tamo i oni kažu ne treba nam Digitron. Nadam se da nam je popodne potreban jer... kupila sam Digitron. I to sam trčala da bi šla kupim Digitron da bi stigla na vrijeme, jer mi se u 8:30 otvarala prodavnica, a ja u 8:30 već treba da budem u školi i da ulazim. Tako da ja da sam kupila to, ba sam trčala do škole. Užas, a dobro, nebitno. I ovaj ispit je dobro prošao. Sad još popodne. Jedan i gotovo! Prespavat ću vikend, verujte mi. Inače, htjela sam da vam malo kao snimim što imam unutra, ali ne mogu da vam snimim kako ili šta se događa u amfiteatru, zato što nemam pravo upravo. Drugo, svi su ovako, ne mogu ni krišom da snimim. To jest, na ulazu su ovim, jednog stavimo telefon u torbu i doli kod tabe, tako da nije moguće. Ali uglavnom, zamislite jedan pun amfiteatr. I ljudi, gotovo je konačno. Upravo sam stigla sa zadnjeg ispita što je bila makroekonomija. Evo mi ga ovdje papir, imalo je glupih 70 pitanja, ali dobro, nebitno. Mnogo mi je drago da je gotovo jer vi nemate pojma kako ovo stresno. Nisam nija znala do sada jer sa ispita koje sam imala imala sam tipa 1, 2, možda 3 nedeljno. 7. U 5 dana sam imala, to je nije čak ni u 5, u 4 dana sam imala 7 ispita jer utorak nisam imala ništa. Ali dobro, nije ni bitno, gotovo je. Sad ide malo odmaranje, ali od ponedjeljka opet kreću časovi, tako da, i to novi časovi za drugi semestar, tako da nema meni puno odmaranja, nije ni bitno. Realno treba se ovo pre raspusta nastavi, onda ide raspust. Kako bi mi bilo lepo, ali dobro, nema veze, ide vikend, bit će mi lepo za vikend, snimat ću vam šta radim za vikend, pošto će vjerojatno biti jako, jako zanimljivo. I to je to, ljudi, ako vam se ovaj video dopao, like, recite mi da li volite da vam snimam ovakve videe, komentarišite i prijavite se nazivu na kanal. Ćao!